Beremo grožđe u jesen i sladimo se ovim ukusnim plodovima. Ima ga dosta i uvek se pitam šta raditi sa viškom grožđa da ne propadne. Pogledajte jedan stari način kako da grožđe duže zadrži svežinu koji mi je pokazao komšija. Kada sečete grozdove sa makazama, grozdovi neka budu sa dužim peteljkama. Trebaju nam krompir i ekser. Ekserom bušim rupu u krompiru i na to mesto zabadam peteljku grozda. Grožđe na taj način duže ostaje sveže jer krompir obezbeđuje vodu i hranjive sastojke. Nije mi nepoznato da se biljke zabadaju u krompir jer se na taj način razmnožavaju reznice ruža, ali ovo sa grožđem je za mene bilo nešto novo. Evo ga još jedan predlog kako da iskoristite grožđe i jedete ga tokom cele zime. Nemam vremena da pravim sok ili vino, a nemam ni toliko grožđa. Ali ipak šteta bi bilo da propadnu količine koje ne možemo tokom jeseni da pojedemo. To su jako ukusne sorte Afusali, Hamburg i Moldavija. Grožđe ću jednostavno upakovati u tegle. Bobice se dobro operu i sa njima se pune čiste tegle. Kada je tegla puna, dodaje se po 1 kašika šećera u svaku teglu. Zatim se nalije voda do vrha tegle i zavrne se poklopac. Tegle zatim treba da se stave u šerpu sa vodom da kuvaju 15 minuta na umerenoj temperaturi. Neka se ohladi i čuvajte tegle na tamnom i hladnom mestu. Nema ništa lepše nego kada u sred zime, kada nema grožđa u marketima, otvorite teglu sa grožđem. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.